Grunušu reći da jeste bio ofsajd, Vukanović deli iz ovog ugla da jeste tu bio ofsajd od nekih pola metra. Ne, ovo ne valja, ovo ne valja. Drugi žuti za Milunovića. Drugi žuti za Milunovića, Zvezda ostaje sa igračanom. Još jedan duel sa Endojom. Rekao sam da ovaj fudbaler zna da proda kontakt. I sada je to uradio Mažejka, ne prašta. Zvezda ostaje sa igračima. Evo kakav minut igre, najprije poništeni gol Vukanovića zbog ofsajda, vrlo malo ga onda i crveni karton Milunovića. Da vidimo još jedno. Endo je ovde, morao je da bude oprezniji Milunović. Morao je da bude oprezniji Milunović, kada je već imao žuti karton. Nije lako boriti se sa Endojem u skoku.